smo stigli do ušća. Ne znam kojom brzinom idemo. Čekaj da pitam, ovo je što ste sada vidjeli i što je vrlo interesantno, samo nam voda fali, ali mi smo se ponašali kao da je tu voda, jedino što smo mi onda mokri skroz. Tu smo negde. Tu smo negde. Ne. Kojom brzinom idete? To zna da vam kaže nešto se... Zoran. Zoran. Dobro. Dragon Boat, ako niste znali do sada da ovako nešto postoji, evo imate priliku da vidite i da se upoznate u našem gradu, dakle u Beogradu. Možete, ovo je manji brod, koliko sam shvatila. Ovo je manji čamac, takozvani mali čamac. Postoji i standardni čamac koji ima duplo više ljudi u čamcu. Dakle, ovde se nalazi 10 ljudi koji su kao veslači, jedan bubnjar i jedan koji komanduje svima, a to je na kraju kormilar. Šta on... znači bubnjar? To, ti daješ ritam ili? Pa ja dajem ritam, trebam da sam sinhronizovana sa veslačima i da pratim komande kormilara. A on ti daje komande? Pa otprilike ja gledam njegov pogled, znam da kada da krenem i onda isto obratim pažnju na prvog veslača da li prati ritam. Zoran Trandafilović inače ispred kluba koji se zove Klub Motion, dakle kao pokret. Tako. Dobro nam došli svi zajedno. Ne znam jeste li došli ovim čamcem ili... Jesmo, došli smo jeste. Čamcem, da. Šta je to što vi tačno u stvari radite? Ovo je jedan praktično novi sport, brzo rastući sport u čitavom svetu, osim naravno u Kini gde odakle je počeo. Jedan malo činjenica o istorijatu tog sporta, pošto potiče iz Kine od pre neke 2000 godina, tako da je kod njih to stari sport. Mi baš kaskamo. Jeste, malo smo, ali stići ćemo. Stići ćemo. Da, postoji naravno uvek neka legenda vezana za taj sport. Jedan pesnik koji je iz protesta protiv korupcije vlasti se bacio u reku vamo tamo i onda su ljudi u čast njemu napravili i organizovali te trke Dragon Boata. Čamac predstavlja zmaja, zato ima glavu zmaja. I rep. Veslači predstavljaju one male nožice. To su oni kineski zmajevi, nisu ovi naši evropski. I otkucaj srca su u stvari simbolizirani ovim bubljem. Tako da je sve to povezano. I vi kao ekipa u stvari zajedno morate da veslate i da osvajate nagrade, sve ove silne koje vidimo ovdje. Jeste, da. U ovom sportu je najvažnija sinhronizacija, odnosno čitav tim. Pojedinac je tu da doprinese sinhronizaciji tima i samim tim njegovom uspehu. Dakle, nije ovde, možete da vidite i niske i visoke, i malo mršavije, i malo punije, i starije, i mlađe. Da, to sam primetila raznoliko. Vrlo raznoliko, jeste, upravo tako. I tom prilikom bih pomenuo isto tako i udeo žena u ovom sportu, koji nije ni malo zanemarljiv, ako ne čak da u nekim klubovima, nekim takmičenjima i preovladavaju žene. Interesantna je stvar, recimo, da u kategorijama na takmičenjima ne postoji muška ekipa, ali postoji ženska. Znači, postoji mešovita i samo ženska. I jedna otvorena kategorija gde mogu svi da se uključe bez obzira na to. Tako da je tu opet ta zastupljenost žena na visokom nivou. A je li ima veze i sa tim što doprinosi određenim bolestima kod žena? Jeste, postoji ta jedna terapija koju je kanadski doktor McKenzie 90. godina napravio studiju i dokazao da baš kod žena koje su pobedila je rak dojke, uprkos mišljenjima da ne treba da se izlažu vežbama gornjih ekstremiteta, da je upravo pozitivno delovao, baš zbog ritmičnog pokreta, i sad ja nisam doktor, bih objasnio sve aspekte toga, ali se pokazalo jako korisno. I ovde imamo na Adi, postoji jedan klub u kojem je baš jedan tim tih, zovemo ih Pink Ladies, i interesantno da se oni kao kategorije pojavljaju na svetskim i na evropskim takmičenjima. A gde ste sve bili na takmičenjima? Evo, mi smo zadnje takmičenje gde smo bili, to je bilo u decembru prošle godine u Dubaju. A kako i prenesete svoj čamac? Ne, čamci se ne nose, pošto ipak ovo veliki su čamci. Jedna je došla u vaš studija, kamo i do Dubaja. I to je bio poduhvat dobar. Osim da veslate do Dubaja. Pa, recimo, mi smo našli dobar vodeni put. To. Tako da, organizator je dužan da obezbedi sve čamce, da budu isti po standardima Internacionalne Dragon Boat Federacije i tako. I tamo su osvojili, u stvari, na razni mesta. Jeste, ovo su medalje sa raznih mesta. Naš klub postoji od 2013. godine. To je prvi klub u Beogradu, u Srbiji. I jedan je od osnivača Dragon Boat Saveza Srbije i Beogradskog Dragon Boat Saveza. Tako da učestvujemo u popularizaciji ovog sporta u Srbiji i da se predstavimo u svetu na najbolji mogući način da branite boje Srbije. Koliko si ti dugo u klubu i kako se zoveš? Zovem se Kristina i u ovom klubu sam 5 godina. I zašto si se priključila i kako si još to saznala i kako ti prije, je li teško?
Pa, jeste teško u početku, ali to je potpuno nebitno kada imam veliku želju i volju da nastavim da se bavim ovim sportom. Da, znam, nego i bitno je da znači, imaš ti neke benefite od toga. Ideš na vežbanje kao što bi umjesto na fitness, dolaziš ovde u stvari. Jeste, dolazim ovde, zimi idem u teretanu i imam najveći benefit što putujem po svetu da idem na takmičenje, osvojim medalje i tako. Da, evo da pitam i nekog muškarca, ali evo imamo dvojicu, vidim da ste muško, muško, žensko, žensko. Zbog ravnoteže smo tako stavili. Zbog ravnoteže, da. Koliko ste vi dugo u klubu? Ja sam 2 godine, pre toga sam veslao u drugom klubu. Ja sam došao nadu da pijem pivo. Video veselo društvo kako vesla i došao može li može i tako ostao. I tako si ostao? Tako je. Slično ili... Ja sam jedno 4-5 godina. 4-5 godina, da. I vidim da se vi u stvari dobro družite, što ste rekao, video dobro veselo društvo. No, da. Ali pričate dok veslate? U principu ne, to je ipak zahtevni malo deonice. Kad su pauze, da, ali glavno druženje je posle treninga. Posle treninga. Pa vama je baš dobro, u stvari. Evo da pitam na kraju Kormilara, koja je to funkcija? Vidim da ima tu jedno malo veće veslo od ovih ostali. Pa svodi se na dve stvari. Da držim pravac i da održavam atmosferu u čamcu. Atmosferu? Znači, je li ima prekorevanja nekada kad nisu dobri? Naravno. Naravno? Naravno, non stop. Non stop, znači kao deca budu nekada. Pa, ovo je odlična, ovo je odlična ekipa, ovo je disciplina. Jel jeste? Jeste. Ali da, ispravim svaku grešku, moram, to je moj zadatak. Zadatak. Zaista vam je odlično. Primite nove članove. Mogu da vam kažem nešto i o tome. Da, kako da ne, jer čujem da su se neki, evo, Dača prvi, već sutra ujutru u 9 ide kod vas na odu. Tako je, mi imamo treninge koji su vikendom o 9 ujutro i može da se priključi bilo ko i ko želi da proba samo. Dakle, nije sad tu dođete pa morate ili ne morate, dođete, probate, vidite kako da li se sviđa ili ne. Obično vidimo ko dođe na drugi, treći trening, taj se primio. Taj se primio. Taj je red. Tako da, ono što bi isto htio da napomenem, recimo, da nije sport samo za neke sportiste koji su bili, nego ljudi dolaze i posle 40. posle 50. godine kad osete potrebu, a ne da sede kući nego da se malo ipak rekreiraju. Šta još ovde, videli ste i sami da je i kad se vesla, to je puno ljudi odjednom. Dakle, nije onako sam si u čamcu pa veslaš, što je više onako profesionalni sport. Ovde je ipak jedan vid zabave i atmosfere koji je važan. Da, vidim da su se tako pojedini članovi pridružili. Pa što je u stvari divno, pa to je svrha svega. Pa jeste, ovde je važno to druženje, ne samo takmičenje. Znači, ipak postoji jedan deo ljudi koji dođu samo, hoće da veslaju na Adi, da budu na svežem vazduhu, na vodi, što je vrlo korisno. Dok imamo i jedan deo koji želi više malo da se takmiči, pa se spremamo i za takmičenja i tako. Jel ja mogu pored Maje da sednem tamo da ja probam? Može. Za kraj, može? Može. Ba mislim, bar na suvo, pa ako mi se svidi, onda ću i u vodu. A dok vi probate, ja bi najavio jedno takmičenje koje će se održati za vikend 14. i 15. maja. To će biti kup za srednjoškolce i studente, a drugi dan će biti festival, Beogradski festival u kojem mogu da učestvuju slobodno formirane ekipe, da li iz klubova ili bilo koje grupe koja se skupi. Znači, za dva dana, možemo mi da dođemo da gledamo sve to? I da gledate, ako hoćete, možete napraviti vašu ekipu. Ja vidim da ovde ima zainteresovanih ljudi. Mi ovde imamo da oformimo 3 ekipe. Još bolje. Ali čuvajte se onda. Mi volimo dobar izazov. Mi smo uvijek radi na svemu, da vam kažem. Što je najvažnije. Jel tako? Jes. A sada će vam malo Maja... Maju, ja tebe pratim. Vesna gore. Gore. Top. Primljena. Primljena. U, primljeli su me. Ritam je tu. Dokle smo stigli? Do fontane. Još jedna do fontane, molim.